Dobrodošli, još jedan cvrčak na sat, 1335. po redu za ovu nedelju. I danas smo tu da se družimo sa vama u sjajnu muziku, tako da sa pesmom i krećemo. Kao prva numera tu je Jasmina i pesma Sama u noći. Dragi gledaoci, smestili smo se na toplo i to je znak da počinje i zvuk južnog vetra. Pre nego što ugostimo Mileta, tu je još jedna pesma. Za vas je izvodi Acko Nezirović, nosi naziv Ko još voli lutalice. Dragi gledaoci, pridružio nam se i Mile Bas. Mile, dobar dan. Ćao. Kako ste vi nama danas? Dobro, hvala Bogu. Raspoloženi za odgovaranje na pitanja? Da. Krenemo odmah, ima dosta komentara u proteklih 7 dana koji su stigli. BH video kaže, poštovanje, imam pitanje za velikana Basa. Da li južni vetar može naplaćivati korišćenje muzike od radio stanice i televizija? Ipak svi se služe hitovima južnog vetra. Pa, u Srbiji to funkcioniše. Funkcioniše u Hrvatskoj. U Bosni, nažalost, to ne funkcioniše kako treba. Ja sam tokom proteklih 20-30 godina... Ja ne znam da li postoji radio stanica u Bosni koju nisam dao napismeno dozvolu da može besplatno da koristi moje pesme. E onda su napravili taj svoj amus, to se prekinulo, ljudi moraju da plaćaju, međutim taj novac ne stiže do mene. Dakle, i tu se naplaćuju ogromna sredstva. Mogu bi mnogo toga što da kažem o bosanskom tom amusu, ali nije na meni. West Ham United kaže, lep pozdrav za Mileta, imam pitanje, kako je mišljenje imao Ipčetu Ahmedovskom i kakvu bi karijeru imao da je dan danas živ? Pa ja sam pričao više puta. Ipče je bio jedan divan dečkić, stvarno je bio divan, jako prijatan. Nisam se ja nešto mnogo znao sa njim i onda kad sam mu izdao tu zadnju kasetu ploču, tad smo se upoznali i bilo je nekih razgovora da on i ja uradimo, da sarađujemo, šta ja znam. A kako bi karijeru napravio, pa to ne mogu da odgovorim na to pitanje, vrlo moguće veliku karijeru, jer je bio dobar pevač. Dado Markov kaže, pozdrav Mile, mene zanima prvi album Bobana Zdravkovića sa Južnim vetrom, ako se ne varam, 85. godine, ima li neki video zapis, neke pesme, hvala unapred na odgovoru. Pa ja mislim da nema, ali nisam siguran. Uvijek si ispili nešto, pronađe se slučajno, tako da u ovom trenutku ne znam. Potražit ćemo. Mislim da nema, ali moguće da ima. Bodo Kos ili Koš kaže, pozdrav za Mileta i vas, Dragana, pitanje se odnosi na Šemsin spot Srećno ljubavi. Zašto ga nema na Šemse Južni vetar YouTube kanalu, a postoji na Dailymotion platformi? Dailymotion platforma je kriminalna platforma. Oni uopšte nemaju dozvolu, prava da to rade, međutim nisu, potpuno su beznačajni. A što se tiče tog spota, pa ne samo taj, ima dosta još materijala koji je tokom rušenja, pomeranja kanala, pravljen novih kanala, neke pesme su izostavljene i mi svakodnevno pronalazimo neke propuste i to ispravljamo. Rija Dijahić kaže, pozdrav Miletu i Dragani. Pitanje za Mileta, koje efekte je Južni vetar koristio 80. godina u pesmama tipa Reverb, Hall i slično? Hvala unapred. Pa ja imao sam Feder Hall. To je najjeftinija sprava koja postoji jer nije bilo para da se kupi nešto značajno. Međutim, taj hall je meni jako dobro poslužio. Imam ga još, ne znam koja je to marka bila, ali ja još uvijek imam tu spravu i nešto kasnije sam
Korgov delay koristio te dve sprave. I to sam i koristio dugo i kasnije kad sam prešao na digitaliju, šta ja znam, i dalje sam Korga koristio sa tim ehom čuvenim. Ja taj eho trudim se da ga napravim, ali nemam taj, u softverima ga nema, ne postoji taj eho. Morao bi da, vjerojatno ima da tražim, ali nema potrebe, dobro i ovako. Nastavljamo dalje. Almedin je pisao, kaže: pozdrav Mili i Dragana. Imam pitanje za legendu Mileta. Da li je Perica koristio klavijaturu Korg M1 neko vreme u Južnom vetru? Da. Rambo Crni kaže: pozdrav Mile, pozdrav Dragana tebi i Miletu, pošto sam vam već pisao da sam vam poštom poslao neke tekstove, odgovor još uvijek nisam dobio, imam samo jedno pitanje, koliko je potrebno vremena da mi odgovorite, PS ne požurujem vas, nego bi želeo da znam, lepo pozdrav iz Prijedora. Ja tekstopisima ne odgovaram na pisma, jer to bi bilo sumano, to ja ništa drugo ne bi mogao da radim. Jer ja sam godinama dobijao i dan danas dobijam velike, recimo bilo je vremena kad sam po 100 pisama od tekstopisaca dobio sa tekstovima. To je nemoguće pročitati sve. Međutim, ja tekstove vrlo pažljivo čuvam i kad mi dođe do potrebe da pronalazim nešto novo, ja onda po nekoliko hiljada tekstova pregledam u par dana, a ukoliko snimim to, to će se videti, ja uvijek potpišem autora teksta, to je moje apsolutno pravilo. Evo recimo, kod Čemsova zadnja pesma Akšan pade, preko 30 godina je taj tekst stajao. Morao sam pažljivo da ga diram, teo se raspadne. Dakle, i na kraju se snimi to, ako to dođe slučaj da se snimi, ako odgovara i tako. Sad imamo jedno poduže pitanje. Dušan Čičerikov je pisao, pa da krenemo polako sa čitanjem. Veliki pozdrav za Mileta i Dragana, imam sljedeće pitanje. Tokom 80-ih godina orkestar Južni vetar je nekoliko puta gostovao u tada najboljoj i najpoznatijoj muzičkoj emisiji Folk Parada, prateći Hanku Paldum, Dušana Kostića, Milicu Zdravković. Međutim, u delovima emisije u kojima su pokojni Cune i Tozovac u kratkom razgovoru predstavljali sve najbolje, najtiražnije kompozitore tog vremena sa svojim pevačima, jedino vas, Mile, nije bilo u tom predstavljanju, što ste svakako zaslužili, i to mnogo pre nekih drugih, manje poznatih i tiražnijih kompozitora, jer ste vi, a i Južni vetar, već tada, čak i pre Velike petorke, bili jedno od najvećih imena narodne muzike. Zanima me, da li ste ikada dobili poziv za to predstavljanje u Folk Paradi, i ako niste, zašto niste? I da li smatrate da je to namerna odluka nekog TV urednika zbog nekog animoziteta medija prema vama i vašoj vrsti muzike? Ma dobio sam ja pozive. I bilo je neki trenutak kad sam, ajde, podleže se pritisku pevača i tako dalje, prihvatao neka gostovanja. Međutim, prestao sam to, jer RTS u to vreme, a bili su centri, on je bio jedna organizacija koja je sebi davala za pravo da procenjuje da li su pesme dobre, nisu. Moje pesme su automatski, niko nije čuo neku pesmu, a proglašava je za turcizam. Ja sam na kraju postao tokom 80. godina najveća negacija RTS-a. Najveća negacija. Oni su, recimo, to sam mnogo puta rekao, pesmu Krošljivike i Livade, koju danas isti ta RTS PGB proglašava za jednu, možda čak i najljepšu novokomponovanu šumadijsku pesmu ili tako. Oni su je tada u to vreme proglasili za turcizam. I ja sam tu pesmu morao da reklamiram preko televizije Zagreb i televizije Sarajevo. Dakle, uopšte me nisu dodirivali, što manje na RTS-u u to vreme, a ja mislim da to i dan danas važi, to više u džepu. Tako sam rezonirao i nisam pogrešio. Jasno. BRX kaže: Mile, može li se doći u Bedje popiti kafa sa tobom? Da li je moguće? To mi je životna želja. Uvek. Južnovetrovac Plus kaže: pozdrav Miletu i Dragani. Mile, kada možemo očekivati spotove koji nisu ugledali svetlo dana i novitete neki? Toga nam je sve manje i manje.
Pa nekako se sve vrti oko ovih situacija, oko autorskih prava. Kompletna naša ekipa je posvećena pronalaženju piraterije sveta, tako da te stvari za sada stoje. Da li ima i koliko još ima tih starih materijala, ne mogu da kažem. Mislim da ima još, ali u nekom trenutku će se to pojaviti. Jasno, tika taka, tika tika, kaže, mile sreće i zdravlje, još 100 godina u istom ritmu, ako može, tvoje iskreno mišljenje o kvalitetima je Jasmina Muharemovića i da li bi da se ukazala šansa bio pevač Južnog vetra? Pa on je počeo sa Novicom Uroševićem i bljesnuo je, bio je hit pevač. A onda sam na jednoj zabavi gde je pevao, ja mislim da je i Dragana pevala, to ne mogu da setim, u Aleksandrovcu, to je disko se organizovao. Tad sam ga čuo prvi put uživo i on ima jednu osobinu koja nije dobra. On krene da peva i to je fenomenalno, a onda mu se kroz pevanje zamori glas i počne da tone. Nije više to. Ne znam da li je to ispravio ili nije, inače odličan je pevač bio, sad ne znam kakav je. Nikola Petrović je pisao, kaže, pozdrav za legendu Mileta Basta, kako je došlo do saradnje sa Šabanom Nezirostim na albumu iz 2008. Pa koliko se ja sećam, javio se telefonom i tako smo se dogovorili da se vidimo i da uradimo nešto. I da polako privodimo kraj ovo naše druženje sa vama. Slobodan Radosavljević kaže, gospodine Iliću, slušam Južni vetar 40 godina. Južnovetrovac sam, hteo bih vas pitati kada ćete već jednom puštati cele emisije na YouTube? Ba ima tu na stotine i stotine. Nemamo sve emisije od početka, 1300 koliko, ali imamo jako veliki broj. I verovatno bi to, pošto je to emisija, muzička emisija, ljudi rado gledali. Međutim, evo, ako je neko primetio, postavili smo Što mi je merak emisije. I sad je na red da se to uradi, da se stavi. Pa ćemo staviti, tražimo rešenje kako da postavimo emisije, da oni koji imaju tu želju da ruše, iako poruše, da ne bude važno. Dakle, rešavamo taj problem da bi ljudi mogli da gledaju normalno i tako dalje. Znači, radi se na tome. Radi se na tome. Ja mislim da će to u neku ruku brzo da se desi. Vidjet ćemo. To je to od pitanja. Mile, hvala vam puno. Ajde, bre, mnogo si se raspričala.